Na predlog moje drugarice Zite Huske, odlučile smo se da posjetimo Belo Blato, odakle potiču njeni preci. Zitin pradeda Mikloš Lenart se iz Segedina za vreme vladavine carice Marije Terezije preselio u Belo Blato 1876. godine. To je bilo u vreme kada je Austro-Ugarska naseljavala svoje granice i izgradnjom brojnih kanala isušivala tada močvano područje Banata i Vojvodine. Zitin pradeda je bio zaposlen pri vojsci i bavio se zemljoradnjom, sve dok se familija nije preselila u Lok. U porodici se često spominjalo kako su se meštani, koji su bili različitih nacionalnosti, lepo slagali i međusobno pomagali. Prvo smo se uputili u školu u čijem dvorištu se nalazi uređena etno kuća, u kojoj se deca već od malena upoznaju s istorijom rodnog mesta. Alo gazda! Da, devojke, izvolite, dobro nam došle. Dobar dan. Dobar dan. Smo stigli na pravo mesto, ovo je škola. Super. Kuda vas kod nas? Mi smo došli iz ovog sada. Eto, da posjetimo malo selo. Inače, moja majka je pričala o ovom mestu. Lepe priče je pričala. Jeste, interesantne priče. Njen, u stvari moj čukundeda je odavde. Stvarno? Da, oni se zove Lenard Mikloš. Lenard? Da. Malo da vidimo mi te oči. Pa imamo mi takvih đaka sa takvim pogledima i to puno Lenartovi. Ja ću te sigurno upoznati sa njima. Hajde, izvolite, uđite u našu Hvala. Školu. Davne 1860. neke godine ovo mesto su formirali ljudi. Ovde nije bilo zemlje, oranice, ovde nije bilo mogućnosti da se nešto ozbiljnije radi u oblasti poljoprivrede, ali je bilo potrebno zaštititi čitavo ovo područje. Prvi stanovnici su bili Nemci, vrlo ozbiljna radna snaga, uporna. Oni su sagradili sve ove bedeme okolo. Kad kažem bedeme, mislim na nasipe. Vi se sada nalazite na ostrvu. Da li ste to primetili? Ne baš, ali... Okruženje vodeno, znači reka Begej, reka Tisa, tamo su jezera najvećeg slatkovodnog ribnjaka u Evropi, a Belo Blato je u centru, u sredini. Posle Nemaca su dolazili Mađari, Slovaci, Bugari, svi ostali, kažem ostali, mi tu mislimo na narode. U Belom Blatu je princip jedan čovek, jedan narod. Znači, mi se ne prebrojavamo. Nas ne interesuje da li je neko Mađar, Slovak, Bugarin, Srbin, nego nas interesuje kako on razmišlja i koja su njegova, pre svega, ljudska razmišljanja. Neobično je selo zato što se zadržala ta multikulturalnost i ta multietničnost i pre svega multijezičnost. Ovde imate ljude koji govore na 7 jezika. Znači, slovački, mađarski, bugarski, srpski, romski jezik, nemački jezik, to je jezik pijeteta. Mi i dalje verujemo da su ti ljudi koji su nekada živeli ovde sa nama. Kad kažem sa nama, fizički ne, ali duh tih ljudi je i dalje ovde prisutan. Mi smo jedina škola, kad govorimo o školi, čiji sam ja direktor, koja se na svim svojim manifestacijama predstavlja na 5 jezika, ponekad i na 6, a 7. jezik je interesantan. Jer možete da zamislite koji je taj 7. jezik. On ne dolazi, devojke, odavde. On dolazi iz srca. To je beloblatski jezik. To je jezik univerzalne komunikacije, jezik emocija. I on je jezik kradljivac. Od svakog jezika pomalo ukrade i naša deca tako i pričaju. Krenu sa jednim jezikom i završe možda sa tim 5. ili 6. jezikom. Ova naša etno kuća ili vremenska mašina upravo ima za cilj da decu ubedi da je postojala jedna lepa prošlost. Da se bez te prošlosti ne može ići u budućnost. Gospođa Rozalija Mezeji i gospodin Andraš Mezeji. Vidite one dve fotografije. Uh-huh. Oni su domaćini ovog našeg prostora. Njihov duh, sećanje na njih, upravo jeste i obito u ovom prostoru. Ovaj prostor je za većinu naših učenika koji dolaze ovde vrlo interesantan. Multikulturalnost, pogledajte. Mađarski stil veza, bugarski stil veza, ono je tamo slovačka nošnja, nemačka nošnja. Znači, mi smo na neki način potpuno
umreženi. Dobar dan. Direktor je ljutovela moja učiteljica. Stvarno, nije ljuta na mene? Nije. Evo, sad ćemo... Beti, pogledaj, ovo je tvoja izgleda rođaka. Hoćeš ti da odvedeš nju u tvoju školu? Može? Hajde, krenite polako. Izvolite. Idemo do škole da vidimo kakva je naša stara, lepa škola. Anuška, šta ćemo mi danas da pravimo? Danas ćete videti kako se tradicionalna hrana pre posla priprema. Znači, to je lepinja koja se priprema na stari način i isto tako da bude gotovo pre nego što se krene na posao. Brzinski. Da. U redu? Evo, dodajemo malo vode, dodajemo svež kvasac, onda dodajemo malo soli. A ovo na mađarskom, znači to je langoš. Langoš. Tradicionalno mađarsko. Sve se radi rukom. I kiselo testo jako voli da diše sa rukom ili sa osobom koja mesi. I ovo se može jesti i slatko i slano. Da. Mesto soli se dodaje šećer, ali pretežno ovaj deo se radi slano. Pošto ima dodatne mileram se dodaje, dodaje se beli luk. Koliko često pravite vi langoš kod kuće? Često radim, pošto se, mislim, bavim seoskim turizmom. Isto imam seljačku peć u svojoj kući. I tako da često gosti žele sa mileramom obavezno da jedu za doručak pre pecanja vruće lepinje, tako da su onda do uveče dok stignu sa pecanje, oni su siti. Ja sam i pročitala u suštini da je langoš, to je naziv, potekao od same reči lang. Što znači žar. Da, žar, plamen. Zato što se peče ispred plamena. Da. Zato je langoš. I koliko treba da se mesi to? Treba mesiti sve dok ne dobijete mehurić. Znači, onda je testo jako lepo izrađeno. Kao stariji rekli, dok nema znoja na čelu, dotle testo nije gotovo. Nije gotovo. Zašto ste to radili? Šta je? To je jedan kao događaj da svaki dan hleba da imamo. Da nam Bog pomogne da svaki put ovako lepo nakisne i da uspe. Znači, to je mali ritual. Da. Tako su nas učili ranije da mindeno pikenjarat ili svakodnevni hleb, da imamo i onda tako ga obeležavamo. Da, kao molitvi. Jeste, isto tako i hleb kad je pečen, onda na dolnji deo se stavlja krst. Evo, Bog nam za svaki dan dao hleb, što je najvažnije. Kresa. Onda se pokriva. Pokrije i miruje. Testo je naraslo, znači, izvadimo ga. Bitno je da se premesi opet. Premesi se još jedan put. Znači, i pravi se tako. Kuglice. Da. Mm-hmm.
je pripremljena, znači tu na lopatu smo stavili. Znači, onda odmah mileram se maže. E, to nisam jezla. Ja sam mislila da se to stavlja kasnije. Da, naknadno. Sada, evo, ide u peć. A to je jako interesantno kad dvoje pričaju, a Mađarica i Slovakinja, pa onda povežemo zajedničko, uklopimo u jedno. Znači, močinaju ko lepent. Eto. Lepenčinalung. Sipen sitnjučuk. Jaj, vidiš da kaj je, nije dobro, ešte način. Malo slaški, malo. Ide me spravime, aby sa to všetko vykonalo do kraja. Izvolite. Jesu dobre vruće, bolje su vruće. Bolje su kad su vruće. Hajde. Hajde, lomi. Ne znam kako. Hajde, alo. Sad je izašla iz krećenice. Hajde, čekaj. Malo je toplo. Čekaj, hajde sa koje strane. Tamo. Ajde, hoćeš ovdje. Samo na toplo pola. Je. Pa, da samo na pola, probaj ti sa svojim prstima. Ja meni nije vruć tebi. Ajde, probaj ti. Ajde. E, uđi. Tebi veće. Uđi. A meni veće? Ne, kao se ne. Ajde. Čim? Pa mi je čudo što su se zasitili od ovoga. Cijel dan, pa i ja bi. Regopem őrvút a császártónak. Úgyhogy én itt a víztérén születtem, akkor mikor kimentem oda öregapám, ott volt, még nem ment nyugdíjba, 11 éves korom, még majdnem minden napot voltam nála. Úgyhogy a gyerekkorom az nagyon, nagyon szép volt. És mióta foglalkozik maga horgászata vagy kecálása? Hát horgászattal foglalkozott egy 6-7 éve. Mielőtt nyugdíjba mentem, akkor elkezdtem foglalkozni horgászott. Azelőtt vadász voltam, 32 évet, 32 éve. És azért sok halat fog, vagy mikor, van néha, mikor, hogy üres kézzel megy? Nagyon sokszor üres kézzel. Nem is olyan fontos a halfogás, fontos a kigyönni a víztélére, pihenni, faragni. Ja, hát igen, ezt akartam kérdezni. Látom, hogy a faragással is foglalkozik, igen. Ezt én így. Bedobálom a pecákat, és akkor faragok. Nem is, ha húzja a hal, jó, ha nem húzi, nekem jó. Akkor is igen. Valamit csinált. Igen. És általában mit szokott faragni? Hát faragtam. Ilyen szentképeket vagy? Igen, faragtam szentképeket is, faragtam. Ilyen imakezeket. Uh-huh. Akkor faragtam vadász trofélyok alátételeket. Uh-huh. Vaddisznó agyaraknak, őszbak aggancsnak, szarvas aggancsnak. Thank you.
áruljál is? Igen. Van. Most tettet. Meg van rendőre, úgyhogy. És ezt a vad alátételeket, trofély alátételeket, ezt a rendelés, hogyha megrendelik, csinálom. Akkor csinálom. Én nem tudom, hogy miért szeretem, de a víz télén legjobban érzem magam. Nyugtat. Itt, mikor a víz télén vagyok, akkor nincs semmire gondoskodni, talán minden. Minden gond kimegy a fejembe. Megnyugtatja. Jól érzi magát. Igen, nagyon jól érzem magát. Vidim, danas nas ne ide malo. Mislim, malo grize riba. Će biti neko hruška. Srećom, bilo je sinoć, ima jedna štuka, pa se... Sprema. Biće večera, sprema se kući večera. Ili ruča. Da. Tako da, nećemo ostati. To je ručni rad vez sa svilenim koncem. To se nekad vezle slovačke marame sa tim koncem. Pošto sad već to je prošlo, što kažu prohujalo sa vihorom, ja sam krenula da odradim slike uramljene na crnom platnu. Pa sad završavam jednu sliku, jedan motiv koji je star 100 godina. Motiv mogu odmah da kažem da vuče malo na mađarski. Pošto smo mi u Belom Blatu, znate, tako mešani Slovaci i Mađari, tako da smo mi te motive pozajmljivali jedan drugome, tako da devojke su onda vezle pa radile, pa ja sad pravim slike ovako na crnom platnu. Sam vez mi znači ovo, ispunjavanje svoje duše, I da ne gubi se identitet i ono slovačko, znate, da se očuva ono za šta smo bili, šta su nas bake učile, majke, da nikad ne zaboravljamo ko smo i šta smo i da očuvavamo to i da poštujemo jedan drugoga svih naroda koje imamo oko sebe. Ja sam imala drugaricu, Mađaricu, koja stvarno smo bili velike drugarice i do dan danas. Jedno mogu da vam kažem, kad sam krenula u prvi razred i kad mi je krenula i moja drugarica, komšinica Mađarica, i roditelji su nam ovako rekli, znate vas dve, čuvajte jedna drugu. Komšija Marikin otac je rekao, a Marika, vidja sme go morkat, a meni je tata rekao, Marka, merku i na Mariku. I tako mi smo se čuvale dok nismo završile osmoletku. Kazarice, ima li koga? Ima. Dobroveče. Dobroveče. Koga tražite? Gospođu Hanjik. Gospođu Hanjik. Jeste to vi? Nadam se da nismo pogrešili. Na pravom ste putu. Jel da? A zbog čega mu tražite? Pa mi smo čuli da vi pripremate specijalitete tradicionalne. A da, ma, jeste, da, da, da. Pa bi mi samo da ukrademo koji recept od vas, ako nije problem. Nije. Sad na brzinu. Nije problem. Samo, divno. Samo malo kasnite, gde ste da, sam... Da, da, imali smo jako puno toga da vidimo, pa jednostavno nismo stigli na vrijeme. Pa dobro, izvolite, evo ga. Bicikle unutra, ajde, izvolite. Hvala. Gdje možemo da ih ostavimo? Gdje nam odgovaramo? Tu, no? Bilo gdje na sredborišta, može. Izvolite, deca moja, unutra. Izvolite. E, sad ćemo pripremati jedno slovačko jelo, to je staro jelo, to će biti, kako bi rekla na srpskom, uštipci od krompira. Danas je prvo slovačko.
je baka pripremila ove lokšičke kad smo trebali da idemo u školu, već su bili spremne, pa smo ih jeli sa Mileranom. Krompir odcedili. Uzmem ovo, možete ga izgnječiti. Ajde, učite, deco, učite. E, tako, lepo ga izgnječite. Samo dobro. Dobro, papire. Samo dobro, ja ću staviti malo soli tu. Ajde, razbi mi jaje. I malo ga vidiš ga izgleda. Sad kad je krompir izgnječen dosta dobro, evo vidiš, gledaj tako, e sad on mora da se hladi. Sad ćemo, deco moja, staviti ovdje malo kvasca. To ćemo staviti tu. Sad ćemo staviti i jaje, i ovo jaje. To je bilo jedno jaje dovoljno. Jedno jaje je dovoljno. I može i ne mora biti. Ako se štedi, ne mora biti ni jaje. I sad, navodno, ide brašno. Brašno ćemo onoliko koliko ono popije. Ja ću da vam umesim lepo. Vidite i vi sami kako se radi. Pa, navodno, treba i da pogledate i da pipnete to testo. Pa kad budete vi radile, da znate. I ako ti se lepi, dodaj malo brašna. Tako. Veličine, tako. Idemo da vidimo, sad je već vruća. Vruće ulje, pa da stavimo da se peče. Vidite kako se lepo peče. Lepo crveno. Da, lepo crveno. Možete što nam da kažete kako se to zove? Krumpljove lokšičke. Krumpljove lokšičke.